ne, ova devojka je odrazna ovako je onakva, ovaj, tako da, eto, to je to. A ja da želim to da radim, ja bih to radio. Razumeš? Ja da želim da muvam ili da jebam neku, ja bih muvao i jurio tu. Ja ti skapiraš to? Si rekao kapiraš. Ali čini se meni kad bi moj momak rekao, ja da čujem da moj momak kaže da bi 10 njih, ali neće iz poštovanja prema meni. Ja sam rekao da se takvom osobom ne bih bila. Ja sam rekao da se neću nikad smuvati sa drugom. Rekao bih, zaključili smo izvoli jebi. Doviđenja prijatelja. Ja sam rekao. I na kraju kraja dodam još jedno. Sljedeći put, kogod me vidi, ako mi Teodora ne kaže, smeta mi da pričaš sa tom osobom, ne vidim nijedan jedini razlog da bilo ko me uplaće u mene. Ima da pričam s kim hoću. I kraj priče. Čemo Teodora, pa mi ćeš nešto da kaš. Evo, da, pošto ovo je stvarno bilo baš dugačko, ja se izvinjam svima vama. Ništa ovo meni nije novo. Ja sam kroz ovo prošla par puta. Izišu se iz ove situacije nekako... Čega da se izvučiš, nisam radio ništa pre. Daj, nemoj me smarate, ljudi. Pri... E! E! Ovako, čekaj. Nemoj da me smarate za nešto što nisam uradio. Nisam radio, nisam... Jeste, znam šta radim. Izvući si se iz ove situacije. Šta je iz ove situacije? Iz ove situacije da sedmora osoba komentariše da li si dva sata pričao sa njom, da li s Markom Vukovićem, da li ste jeli čokoladu, pričali o dijeti, da li imaš 800 ili 1000. Znači, ja sedim ovdje i slušam sve to. Iz ove situacije ću da se izvučem. Nimalo mi nije prijetno. Kao što nikome ne bi bilo, ali ja volim da kažem, neću ja, karma će. Kako kažem, ono što treba, 7 dana. E, sad sam je završio, sad sam je pustio da završi. Eto, ja sam završila, vi sudite.